Evo jedno pitanje koje mi je stiglo. Predsjedniče, je li teže, je li zanimljivije, je li uopšte previđenja sa Trumpom ili sa Putinom? Kad je veća frka? Kad si idu u Belu kuću ili u Kremlj tamo? Ja uvijek imam tremu i lakše mi je sa Putinom zato što nisam očekivao od Putina pritisak vezan za Kosovo, tako da mi je u tom smislu bilo lakše, ali da li imam tremu? 19 puta sam ga viđao i svaki put sam imao. Je li prijatan ovako kad prije? Ili delo uvijek onako da je malo ljut? Meni on delo uvijek da je malo ljut. Ne. Šta? Ognjenu deluje da je Putin ljut, a ja kažem, mislim da je to zbog botoksa. Nije, pa ne znam da li ima botoks, ono kad se muškarci malo srede, podmladi. Ja to stvarno za razliku od ostalih ne znam, jer nisam nikad ništa uradio, tako da se ne razumem u to. Putin je vrlo inteligentan, imali smo različitih razgovora, ali najteže je kada je veoma tih. To je bilo 2 puta, ja mislim, u naših 19 razgovora. Tad je najteže. Ali je to bilo davno. Sad smo imali onako potpuno otvoren razgovor tamo 25. novembra. Mislim, se stvarno ponudili razgovori Ukrajina, Rusija da budu kod nas? Pa rekao je Sergej Lavrov. Ja se nikada, za razliku od nekih drugih u našoj zemlji koji bi da rešavaju sve svetske probleme... Na Twitteru ima rešenje, možete pročitati za sve. Rešili su COVID, sad ima rešenje i za Ukrajina. Rusija, na Twitteru sve možete naći. Da, rešili su COVID ivermektinom, verovatno, a sad znaju i kako bi rešili Rusija. Sve ima, bukvalno. Dobro, ja ne znam i ja se u to ne petljam. Kako bi se mi ponašali da imamo nuklearno oružje? Bio bih malo bolje raspoložen. Jel može da se otvori ministarstvo za to? Da ja, e, tu bih mogao da se uključim. Pa pošto nemamo, da pričamo na Twitteru svaki dan da imamo. Nas su oni sad jedna ozbiljna tema, samo da vide ljudi svi. Francuska danas živi zbog nuklearki. Svi oko nas žive zahvaljujući nuklearkama. I Bugarska, i Mađarska, i Hrvatska, i Slovenija. Svi imaju struje dovoljno zahvaljujući nuklearkama. Svi. Samo su nas ubedili da budemo najgluplji u Evropi i da potpišemo moratorijum na nuklearke i naravno ispali smo najgluplji pre, ne znam, 20-30 godina i vidjet ćemo u budućnosti. A to ne možete ispraviti, to je najčistija energija, pa nemamo mi sad ni stručnjake, pitanje možemo li da ih, možemo da napravimo, neki ljudi su nam ostali, oni imaju ogromnu energiju, gledao sam jednog čoveka iz Vinče pre neki dan, mislim na RTS-u, fantastičan je, ali on sam rekao, nema nas mnogo, nemamo novu generaciju, nemamo sljedeću generaciju ljudi koji znaju nešto o tome, moramo da školujemo. Ali da li bi sad postoje te male nuklearne, modularne elektrane koje su fenomenalne, ali za to vam je potrebno 4, 5, 6 godina. A ne možemo napadati u Bugarsku? Ja sam ponudio svima i Mađarima i Bugarima, valjda će mi ovo da prođe, pa ako bi nam dali udeo u njihovim nuklearkama, da imamo 10, 12, 15%, to bi za nas možda bilo najbolje, ali neće niko lako da da. Zato što sad svi zarađuju ogromne pare na struji. Svi preko nuklearke prave najčistiju i najbolju struju. Tu nema zagađenja. A ovi solarni paneli, ništa. Mnogo je teže sa solarnim panelima, zato što za solarne panele morate da imate takozvanu reverzibilu. Za to moramo da gradimo Bistricu, Đerdap 3 i sve ostalo. Ne možete da primate. Prvo, sunca nema uvek. Morate da čekate kad ga ima. A kad ga ima, da li imate gde da skladištite električnu energiju ili ne. Pa da li ćete da pumpate vodu ili da ispuštate vodu i tako dalje. Mnogo problema tu ima. Ja mislim da je to mnogo prostije realno. Pa to tako ljudi misle, a nije. Zato sam govorio uvek, lepo to sve zvuči kada neko priča hoću čist vazduh, kao da postoji neko ko ne želi čist vazduh, ali ne postoji takav, ali situacija je malo ozbiljnija i da smo tada poslušali neke da smo ukinuli rudnike ugljem i ne bismo imali ni ovu emisiju, niti bi igde bilo struje. I ovde bismo se smrzavali umjesto što je gotovo nesnosna vrućina. Tako da, država, šta god bilo i kogod da pobedi, mora da zna da država nije igračka i da to nije baš onako kako vam uvek izgleda. Nije najjednostavnije, ali tu smo strašnu grešku oko nuklearki napravili. Belgija se vraća na nuklearke. Nemci, Englezi vraćaju i ugalj i Nemci više ne pričaju o tome da su pogasili da će da ostave zatvorene sve nuklearke. I oni čak razmišljaju. Belgija ukinula moratorijum i ide da gradi nuklearke. Možemo i da ukinemo moratorijum? Možemo da ukinemo moratorijum, nije to problem. Samo je pitanje, imamo li ljude koji to mogu da vode? Koliko nam treba da ih školujemo? I možemo li sad da nađemo i finansije, zato što je to skupo. Ako radite modularnu nuklearku, računajte sa svim troškovima do 2,5 milijarde. Čega? Evra? Evra, da.
A ako radimo ove veće nuklearke koje Rusije umeju da grade, to bez 12 milijardi, naravno, zavisi od proizvodnje koliko megavat sati hoćete da proizvedete, ali to su ogromne pare da ljude znaju. I to je sad zaštićeno, to sad, i ne znam kojom bombom da vam ponove pogode, ne mogu ništa, mislim. Ništa? Ma ništa, to je... Onda možda, onda problem. Toliko, pa nije to problem, pare su sad problem i znanje. Neka banka, kredit, neki. Šalim se. Dobro, sad se ja malo zezam, ali dobro, država to mora da uradi, znači... Bane, pesma o nuklearki nekada padne, molite, neki tekst ljubavni da nam treba nuklearka.